Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama pričati o jednom događaju koji se desio 2006. godine u Zagrebu i taj događaj može da bude pouka svim devojkama sa kakvim mladićima nikada ne treba da ulaze u vezu bez obzira što misle da ga one znaju ili da su ga dobro upoznale. A o čemu se zapravo radi? Sve je počelo jednim događajem koji se desio 16. juna 2006. godine oko 12 časova. Kada je u jednom domu za nezbrinutu decu u ulici Vladimira Nazora u Zagrebu, jedan mladić ubio svoju suprugu u parkiću tog doma, malte ne na očigled sve dece koja su bila štićenici tog doma i svih radnika koji su se tu tada nalazili. To je bila jedna šokantna priča, a zapravo koja je ubijena mlada žena, a koja je imala 25 godina kada je nastradala. To je bila Jelena Jakopović, rođena 1981. godine u Ivanić gradu, okolina Zagreba, grad koji ima 10.000 stanovnika. Inače, ona je rođena kao Jelena Sabina Kožar i živela je sa svojom porodicom u okolini Ivanić grada u mestu koje se zove Kloštar Ivanić. Jelena Sabina je imala od najranijeg detinjstva nesrećno detinjstvo. A zašto? Kada je imala samo godinu dana, njoj je nastradao otac, a majka se ubrzo preudaje za drugog čoveka i dovodi ga u kuću. Tako da je Jelena Sabina Kožar živela sa svojom majkom, očuhom i polubratom, ali nije imala sreće da odrasta sa svojim biološkim ocem. Biološkog nije ni upoznala. Od malih nogu majka ju je naučila da bude veoma empatična, posebno prema svom polubratu. Znate to kako ide. Kada se žena uda i po drugi put i kada dobije drugo dete sa tim nekim čovekom, ona se uvek trudi da vaspitava starije dete, da poštuje ono dete iz drugog braka kako bi na neki način odobrovoljila i svog supruga, a i to dete svog očuha. I Jelena se tako i ponašala. Ona je volela svog polubrata, volela je da ide u školu, bila je vrlo dobar đak, a kasnije je završila i gimnaziju u Ivanić gradu. Po završenoj gimnaziji ona je upisala višu ekonomsku školu, ali tada na prvoj godini odlučila je da odustane od daljeg školovanja. Međutim, šta se dešava sa Jelenom? Jelena je najverovatnije odlaskom u veliki grad osetila prvi put slobodu. Da ne mora ono stalno kada ustane ujutru da počne dan tako što hoda kao da gazi po jajima i da stalno vodi računa da ne stane tamo gde ne treba i da nekoga ne uvredi zbog nečega. Jelena je sada disala slobodno, odlazila je prvi put i na te žurke koje organizuju studenti, a preko svojih drugarica pronašla je i posao u jednom kafiću. U tom kafiću ona je upoznala i jednog dečka za koga je mislila da ga zna iz svog mesta. Međutim, ona njega niti je znala, a još manje ga je poznavala. U kom smislu? Taj dečko se zvao Tomislav Jakopović. Rođen je 1984. godine u Ivanić gradu. Taj dečko je takođe imao nesrećno detinjstvo, ali ne na onaj način kako je možda Jelena imala nesrećno detinjstvo. A šta se dešava sa mladim Tomislavom? Kada je Tomislav imao 3-4 godine, njegovi roditelji se razvode. Majka je pronašla nekog novog emotivnog partnera, imala je nesuglasice sa svojim mužem, dolazi do stalnih svađa, razilaze se, razvode se i majka ostavlja Tomislava kod oca. I otac se ženi drugom ženom i Tomislav počinje da živi sa maćehom. Međutim, dok je majka bila preudata sada u Bosni, u okolini Mrkonjić grada i tamo sada sa svojim novim emotivnim partnerom rađa decu, odnosno Tomislavu polubraću, ona je, koliko sam ja razumeo, promenila 4 braka posle razvoda sa svojim prvim mužem
i iz tih brakova ima 3 dece. Tako da je Tomislav dobio i 3 polubrata. Sada, šta se dešava sa Tomislavljevim ocem i maćehom? Nastaju problemi između oca i maćehe i Tomislavljev otac u jednoj svađi ubija nožem svoju suprugu i zbog toga je morao da ide u zatvor. Da li je Tomislav to video ili nije, to je sada već nepoznato pitanje. Ono što je poznato, to je da je Tomislav završio u domu za nezbrinutu decu. I sada odrastanja po tim domovima nekada znaju da budu veoma, veoma traumatična i Tomislav je menjao kako je odrastao stalno te domove. Tamo je završavao i školu, uspeo je da završi na jedvite jade 8. razred, srednju školu nikada nije završio. Kada je bio slobodan, dolazila je njegova majka iz Mrkonjić Grada i vodila ga je kod svojih muževa sa kojima je trenutno živela. Kako je Tomislav kasnije pričao, on je imao neprijatna iskustva boraveći na tim vikendima kod svojih očuha i kod svoje majke. Kako je govorio, neretko su ga ti očusi kao u onim zlim bajkama tukli do besvesti. Najverovatnije su mu stalno prigovarali: ti tamo u domu, ti si nevaspitan, praviš se važan, ti ovde treba sada da radiš, došao si kod nas, ne možeš ti ovde kod mene da se ponašaš tako. Bar kako je Tomislav pričao, ima neprijatne iskustva i kaže da ga nijedan očuh nije štedeo. Svi su ga tukli i da ih je on mrzeo. Mrzeo je čak da mu i dolazi majka na te vikende i da ga vodi sa sobom. Voleo je on svoju polubraću. To kaže: voleo sam ja decu moje majke, ali očuhe sam mrzeo. A takođe, siguran sam i ubeđen sam da su i ti muževi tukli i njegovu majku. Jer kada su novinari pitali njegovu majku: dobro, zašto ste se toliko razvodili i udavali, ona je rekla: ja sam morala da se razvodim od svojih muževa jer su oni vršili nasilje nadamnom. Kakvo tačno nasilje, to nije opisala žena. Pretpostavljam da je dobijala dobre batine i najverovatnije je neke batine gledao Tomislav dok je na tim vikendima. Nije to bilo lako za ovu ženu, ali ono što znam, to je kako je Tomislav kasnije govorio: i moja braća su završavala po domovima. Znači, ova žena kada bi se udala i preudala, nije vodila svoju decu sa sobom, ona je decu slala u domove za nezbrinutu decu. Sada, to je njena izjava, ali čak u nekim javnim dokumentima koji su objavljeni u hrvatskoj štampi, piše da je Centar za socijalni rad njoj oduzimao decu. Jer ona, kad bi se preudavala, ona bi dete jedno ostavila kod muža koji je možda bio pijanac, odlazio ko zna gde i kako je živeo, možda je i maltretirao to dete i Centar za socijalni rad bi to dete i oduzeo i dodeljivao ga je u hraniteljske porodice ili u dom za nezbrinutu decu. I koliko sam ja skapirao, ona nije imala posle dete samo sa zadnjim mužem. A na kraju krajeva tad je već i bila zašla u neke godine. I kada je raskinula i taj brak, ona se vratila u Kloštar Ivanić i živela je kao podstanar. Znači u mestu odakle je njen prvi suprug. I sada živi u tom mestu. Pretpostavljam, ako se nije udala i otišla recimo za Istru ili negde u Dalmaciju ili ko zna već gde, ili se možda ponovo vratila u Mrkonjić Grad. Jer na kraju krajeva njena cela familija je u okolini Mrkonjić Grada. Možda je ponovo u svom omiljenom kraju. Celu ovu priču, ovu tužnu priču koju ja vama pričam, a ne znam je naravno tako dobro kao Tomislav, jer ne znam neke detalje koje je on znao i koje je najverovatnije do detalja koji i nisu poznati javnosti ispričao stojeći pored šanka svojoj novoj prijateljici koju je znao onako iz viđenja, devojka koja je bila starija od njega. On je dolazio povremeno u selo kod babe, Kloštar Ivanić, i viđao je on Jelenu Sabinu,
Ona je 3 godine starija i za dečaka koji recimo ima 14 godina, a devojka ima 17 godina, to je velika devojka. I on nema hrabrosti njoj da prilazi ono u smislu hej mala, ajde da se zabavljamo. Ali sada šta se dešava? Jelena Sabina Kožar radi u kafiću u Zagrebu. Kod nje je sada gost Tomislav. Izašao je iz nekog popravnog doma. On sada sedi, pije piće, tu pored šanka ili već stoji i priča svoju tužnu priču. Jelena sluša Tomislava, glanca one čaše u šanku i sve vreme joj idu suze. I ona se sažalila nad ovim momkom. Toliko se sažalila da mu je čak i više puta platila piće. Sada, šta se dešava dalje? Tomislav dolazi i postaje malte ne redovni gost kod Jelene Sabine i počeo je da dolazi sa lovom. Naručuje piće ne samo za njega i za Jelenu, naručuje piće tu za sve prisutne i svašta nešto. Počinju da razgovaraju. Na nogama ima nove patike. Izgleda sada onako kao dečko koji nije baš za sažaljenje, već dečko koji se snašao posle izlaska iz doma. Sve je to nekako ostavljalo utisak na Jelenu. Međutim, u tom periodu kada Jelena radi u tom kafiću i kada je odlučila da ostavi fakultet, nažalost, i kako je kasnije rekla, počela sam problematično da se ponašam. Pretpostavljam da je mislila na konzumiranje nekih nedozvoljenih supstanci sa ovim dečkom, jer najverovatnije je on posle nekih tih svojih akcija donosio te ovo, te ono, nudio je on Jeleni, počeli su oni baš dobro da se druže i počinje zabavljanje između ovo dvoje mladih. I ta romansa traje pune 3 godine. I kako kažu neke Jelenine drugarice, nisu mogle nikako da shvate zašto je ona bila sa ovim mladićem. U početku su i one to pravdale onim sažaljenjem prema njemu, međutim kasnije, kako kažu, on je tukao Jelenu, jer ona se kod svojih drugarica pojavljivala sve češće i češće sa onim masnicama ispod oka, te sa nekim ogrebotinama, te po rukama je imala vidne rane od cigareta i svašta nešto. Sve te brazgotine po rukama i ožiljke od cigareta imao je i Tomislav. On je u tim domovima stekao i neko loše društvo. Počeo je da se ponaša veoma loše, postao je interesantan i policiji. Više puta je kao maloletnik hapšen u krađama. Čak je sa jednom grupom maloletnika imao i oružanu pljačku. Ovaj momak je postao interesantan policiji, bio je i u popravnom domu i on je postao kriminogen. I po izlasku iz popravnog doma on je nastavio sa tim kriminalnim radnjama. I šta je interesantno za ovog momka? On je uglavnom počeo da se druži sa momcima koji su poreklom iz Bosne. Njegova ekipa je bila ekipa momaka koji su bili iz Bosanske Krajine. Najverovatnije da su to one priče, moja majka je tamo iz Mrkonjić Grada, pa se onda oni upoznaju po tim zemljačkim linijama, po tim domovima i kreće ta priča. I ova ekipa mladih momaka se specijalizirala da krade automobile i da obijaju magacine sa vrednom robom. I policija je imala evidenciju da je ovaj mladić po izlasku iz doma, pa sve negde do 2002. 2003. godine uradio oko 30 tih teških krađa. Kada su otkriveni i kada su uhapšeni, ovaj mladić već sada ima 21 godinu i on je već evidentiran kao opasan kriminalac. I očekivalo se da ovaj mladić i ode i u zatvor. Međutim, sud je odlučio da se on brani sa slobode. U međuvremenu iz zatvora izlazi i njegov otac zbog ubistva svoje supruge, odnosno Tomislavljeve maćehe. I sada, naravno, Tomislav je srećan
došao je tata iz zatvora, tata je pun nekih svojih priča, on je sada faca, kaže sine, sve ćemo nadoknaditi što smo izgubili za ove godine, nemoj da brigaš, napravit ćemo i neku kombinaciju, tata će tebi da pomogne da ti otvoriš neki svoj kafić ili pizzeriju i bit ćeš ti veliki gospodin. Tako je govorio Tomi, njegov tata. Sada, možda bi se to i desilo, međutim, otac je živeo u nekom svom svetu kao da je klinac. I upravo u tom periodu kada je Tomin otac došao iz zatvora, Tomislav je odlučio da se oženi sa Jelenom Sabinom Kožar. I ona je prihvatila tu prosidbu, ne samo zato što je bila do ušiju zaljubljena u Tomislava, koji je važio za lepog momka, nego je i ostala u drugom stanju. I tada kada su se uzeli 2004. godine, posle 3 godine zabavljanja, dobijaju i sinčića. To je bila jedna divna beba. Tomislav je bio ponosan na to što je postao otac. U početku su živeli kod njegovog oca, međutim tu nastaju nesuglasice, pre svega između Tomislavljevog oca i Jelene. Dolazi do čestih svađa, a onda je Tomislav, da bi se dokazao ocu, tukao Jelenu. I njegov otac bi ga onako podržao u tome, potapšao bi ga po ramenu i rekao je to, sine, udri, treba čvrsta ruka i sve to treba držati pod kontrolom. Jer žene su, eto takve, ako te samo provale da nisi onako sa čvrstom rukom i jak, one će ići od jednog do drugog. Na kraju krajeva, eto to je radila i tvoja majka. I sam znaš, i pričao si mi da si trpeo od očuha raznorazne probleme i da su te tukli do besvesti. I onda Toma dobije vetar u leđa i navali na nesrećnu Jelenu Sabinu i premlati je. Sada, umesto da se dogovore kako da se organizuju i šta treba da rade normalno, kako bi obezbedili svom detetu srećno detinjstvo, Jelena Sabina i dalje prašta svom suprugu Tomislavu njegove nasilne ispade i trpi sa dostojanstvom batine. I ona i dalje osjeća sažaljenje prema njemu. Kakva je to ljubav? Ona i dalje priča, jadan on je imao nesrećno detinjstvo, on me s razlogom bije. Kako možete vi nasilje da pravdate zato što je on imao nesrećno detinjstvo? Iz razloga sam, eto ga, prihvatila kada je došao iz doma, spavala sam s njim, zbog njega sam ostavila i sažaljenja i školu. Moja misija je, eto, da pomognem ovom nesrećnom mladom čoveku i da spasem njegovu dušu. Sve ono što je propatio u detinjstvu tamo po domovima, to ću ja sada da mu nadoknadim. Pa i pod uslovom da trpim batine od njega. Sada, u jednom trenutku ona je ubedila Tomislava da odu od oca i da budu podstanari isto u kloštar Ivaniću. A zašto? Zato što mislim da je Jelena Tomislavu složila priču u koju je i ona verovala, a to je da je glavni nesporazum između nje i Tomislava zapravo njen svekar, koji njima pravi probleme i okreće ih jedno protiv drugog. Dobro, idemo da živimo privatno, uzet ćemo stan, ali onda ću tek da vidim da li si zapravo kriva ti ili je zaista kriv moj otac. I šta se dešava? Jelena Sabina opet pronalazi posao i počinje da radi kao konobarica. Ona je ta koja ima stalni posao. Njen suprug Tomislav nema stalni posao. On sa svojom ekipom ima posao samo kada obiju neki magacin i kada ukradu, recimo, bakar. I od toga žive. I policija ga je, kada ga je konačno savatala i kada su izvršili istragu kompletnu, njega su optužili da je on u tim raznoraznim pljačkama napravio štetu u iznosu od 450.000 kuna, odnosno oko 60.000 eura. Bilo mu je pronađeno i oružje. Imao je ovaj mladić dovoljno krivičnih dela da dobije nekoliko godina zatvora.
Međutim, bio je samo u istražnom zatvoru. I to se dešava u junu 2005. godine. Tad, kad su ga uhapsili, Jelena konačno shvata ko je on i šta je on. I da će na kraju krajeva vrag da odnese šalu. Sada, moje lično mišljenje. Čim je Tomislav uhapšen, Jelena Sabina je odlučila da ode iz ovog stana kako ne bi plaćala više stan i seli se kod svoje majke. Ali je odlučila i da se razvede. I šta ona radi? Odlazi prvo u policiju i prijavljuje svog supruga zbog nasilja u porodici. Kaže, moj suprug je tukao i mene i dete. Udarao ga je otvorenom šakom po glavi. Maltretirao je i mene i njega. Nasilan je, krade, neće da radi, traži da ga ja izdržavam. Viče na mene zašto ne nađem neki posao ponovo u kafani, da nađem neke sponzore gdje mogu imati veliki bakšiš i da donosim i da dajem novac njemu. Tražim zaštitu od vas. Policija je i odgovorila, eto, od nas imaš zaštitu, mi smo ga uhapsili i on će biti nekoliko godina u zatvoru, minimum. I Jelena Sabina odlučuje da se razvede i da Savet za razvod potraži u Centru za socijalni rad u Ivanić Gradu. I to je i uradila. Otišla je tamo, savetovala se sa njima, kog advokata da uzme, da ono ide razvod po službenoj dužnosti i tražila je zaštitu od ovog centra kako bi urgirao kod suda i kod policije da se izrekne mera zabrane i Tomislavljevom ocu. Jer kako je rekla, plašim se da mi ne nanese neko zlo jer na kraju krajeva on je zaklao svoju suprugu i zbog toga je i bio u zatvoru. I šta se sada dešava? Centar za socijalni rad je obećao svaku pomoć ovoj mladoj ženi i Jelena je verovala u tu priču, verovala je ona i policiji iz Ivanić Grada. Međutim, šta se dešava? Dolazi do nepredviđene situacije. Dok Jelena očekuje razvod po službenoj dužnosti i sve ono šta se dešava, iz zatvora izlazi njen muž. Jer sud je odlučio da opasnog kriminalca koji ima 30 krivičnih dela pusti da se brani sa slobode. Zato što je mlad i zato što je otac maloletnog deteta. I prvo šta traži? Traži svoju suprugu i dete. Kada je saznao da je Jelena kod svoje majke, on je prosto podivljao, poludeo je. Rekao je da će ubiti i nju i dete ako se ona ne vrati njemu. Međutim, Jelena je to odbila. I sada Tomislav nju zove telefonom kako bi se oni dogovorili oko razvoda, oko svačeg nečeg i Jelena pravi veliku kobnu grešku, izlazi da se vidi sa Tomislavom. On je počeo opet onu priču, cico mico, ja te volim, nemoj da se plašiš od mene, ajde da se nađemo, da popijemo piće i da se dogovorimo. I sada ona izlazi da bi se videla sa svojim suprugom i sada iza jednog drveta izlazi njen svekar, hvata je za ruku i u tom trenutku nailazi Tomislav sa automobilom, staje, svekar otvara zadnja vrata i ugurava svoju snaju u auto. Faktički, on i njegov sin rade otmicu Jelene Sabine Jakopović. Da li su oni nju tukli na zadnjem sedištu automobila? Da li su je vezali? Nemam taj opis tih detalja. Znam samo da su je odvezli u jednu napuštenu školu koja se nalazi van sela, ali u neposrednoj blizini, nekih par kilometara. Oni su je tamo satima maltretirali. Tu ju je Tomislav šamarao i rekao je, tata, treba da je zakoljemo. A za sve to vreme Tomislavljev otac svojoj snaji drži veliki Rambo nož ispod grla. I ona je sva u šoku, jer zna da je to čovek koji je već učinio jednom tako krivično delo i da on ne preza od toga da to delo isto ponovi. A to joj je najverovatnije i govorio, u smislu ono, zaklaću te. A Tomislav sada gasira oca, ma zakolji je, mi treba da je ubijemo. Ko zna
kakve je ona sve batine tu preživela. Znam samo da je u jednom trenutku osjetila mučninu i da je počela da povraća. Ona se čak i onesvestila. A onda ju je svekar uzeo u naručje, odneo je do zadnjeg sedišta automobila i on i njegov sin Tomislav je voze do doma zdravlja u Kloštar Ivaniću i izbacuju je ono u mafijaškom stilu i odlaze velikom brzinom. I tu ju je sada neko pokupio, uneli su je unutra i naravno kada se desi takva situacija, radnici doma zdravlja zovu policiju i policija je došla. I Jelena Sabina daje izjavu i prijavljuje otmicu i maltretiranje, a i pokušaj ubistva od strane svoga svekra i supruga Tomislava. I policija kreće u potragu za ovo dvoje ljudi i hapsi ih. I šta se sada, ljudi, dešava? Policija ih hapsi i istražni sudija Tomislavljevom ocu određuje pritvor do 30 dana koji će se produžavati po potrebi sve dok se ne izrekne kazna zbog otmice i pokušaja ubistva svoje snaje. A Tomislav, zato što je mlađe punoletno lice, opet je pušten da se brani sa slobode. U tom trenutku moram da kažem da je ovaj mladić imao dokazanih 30 krivičnih dela i dok je pod uslovom da se brani sa slobode radi krivično delo otmice, za koje je, koliko sam ja obavešten, tada u tom trenutku u Hrvatskoj propisana kazna do 8 godina zatvora. A za pokušaj ubistva i za pretnju smrću ide novo krivično delo i nova kazna koja se kreće od 3 do 15 godina. Kako je on uspeo da izađe na slobodu, sada se svi pitamo. Sada, ja mislim da je sud dao poternicu s ovim mladićem iz razloga da ne napusti teritoriju Republike Hrvatske. A zašto? Pretpostavljam da je imao dvojno državljanstvo Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Jer na kraju krajeva kompletna familija od njegove majke živela je u Mrkonjić Gradu. On je čak svojoj supruzi Jeleni predložio da odu za Bosnu kako bi izbegao izdržavanje zatvorske kazne. I kada je sada bila u policiji, Jelena je to i rekla, da je njen suprug Tomislav njoj predlagao bekstvo u Bosnu. Policija je radila sve po zakonu, ne znam kako je sud sve to shvatio, najverovatnije neozbiljno, jer ovaj čovek je ponovo na slobodi. I šta sada radi ovaj mladić? Dok je Jelena u strahu da je ne ubije muž, pobegla kod jedne prijateljice, njen suprug odlazi sa svoja 2 ortaka do kuće Jelenine majke i tamo šta radi Tomislav? Uzima maloletno dete na silu i nosi ga u kuću svoje majke. I šta radi sada Jelena? Jelena iz kuće svoje prijateljice zove policiju, prijavljuje, dobija isto odgovor da mora da se prijavi prvo Centru za socijalni rad. Ona sada zove i Centar za socijalni rad i znate šta joj kažu iz Centra za socijalni rad? Sada je već kraj radnog vremena. Za pola sata idemo kući. Sutra će u 7 sati ujutru na adresu koju nam prijavite doći radnik iz centra i on će zajedno uz asistenciju policije sa vama otići do Tomine kuće i uzet će tamo dete, da bi ga vratili vama. I Jelena kod svoje drugarice čeka ljude iz Centra za socijalni rad, međutim oni se nisu pojavili ni do 2 sata posle podne. I Jelena odlučuje da ih zove. I kada je pozvala glavnu šeficu, ona je rekla, znaš šta Dušo, mi smo doneli pravu odluku i dete smo radi njegove bezbednosti poslali u dom za nezbrinutu decu u Zagrebu. I nalazi se u domu u ulici Vladimira Nazora. Zamislite šok koji je doživela Jelena. Kaže ona to svojoj mami, međutim uplakana žena nije mogla nikako da joj pomogne. Samo joj je dala savet da vodi računa da je Tomislav ne ubije. I šta se dešava? Uplašena Jelena Jakopović
poziva telefon jedne sigurne kuće i priča svoj problem. Sve ovo što sam ja vama ispričao, to je ona ispričala toj ženi koja je bila tamo glavna u sigurnoj kući i ona je rekla samo: Dušo, prvim prevozom dolazi za Zagreb, ja te čekam tu i tu. I zaista, kada je Jelena Jakopović stigla u Zagreb, ljudi iz sigurne kuće su je sačekali i odvezli na tajnu adresu, tamo gdje se nalazi sigurna kuća. I obavestili su policiju, obavestili su i Centar za socijalni rad u Ivanić Gradu da je žena iz njihovog grada postala štićenica sigurne kuće i da se ona nalazi na tajnoj adresi zato što je njen suprug, koji je optužen za preko 30 krivičnih dela, veoma opasan i naoružan. I niko nije obratio na to pažnju. Tomislav se i dalje brani sa slobode, njegov otac je u zatvoru, a ovaj mangup ko zna šta sve radi. On odlazi sada do kuće svoje bivše tašte, tamo preti, govori kako će da ubije i suprugu i dete ako im se ne vrate i kaže eto šta je uradila ona je doprinela tome da sada moje dete prolazi kroz sve ono što sam ja proživeo. Ona je kriva što se ono nalazi u domu za nezbrinutu decu. I zbog toga ću likvidirati Jelenu. Jelenina majka je prijavila ove pretnje policiji, bar tako ona kaže. Međutim, Tomislav je i dalje slobodan. On traži Jelenu kako bi je ubedio da mu se vrati. Po kazivanju njegove majke, Tomislavljeve majke, on je pokušao da prekrati svoje muke tako što je popio punu flašu deterdženta za pranje veša. Prosto ne mogu da verujem. I isekao je svoje ruke žiletom na više mesta. Mama je pozvala hitnu pomoć i on se našao u bolnici gdje mu je ukazana pomoć i on je preživeo. I šta se sada dešava dalje? Jelena prosto ne veruje da će spasiti svoj život, jer kaže on je toliko uporan, a ovi ne preduzimaju ništa da ga smeste na robiju tamo gdje mu je i mesto i najverovatnije će me pronaći negde ovde u Zagrebu i presudit će mi. I sada ona dobija i psihologa koji je obučava kako da se ponaša, kako da se kreće kroz grad neprimetno, kako da izbegava svaki susret sa svojim mužem. Međutim, ono što ni psiholog nije predvideo, a to je zapravo da je Jelena jako patila zbog toga što je njeno dete u domu. I sada ona počinje da brine malte ne o svoj maloj deci koja se nalaze tamo sa majkama u toj sigurnoj kući, na tajnoj lokaciji. I to je primetila i upravnica sigurne kuće i ona je insistirala i zvala je i sud u Ivanić Gradu, zvala je i Centar za socijalni rad kako bi se dete dodelilo majci i da bude sa njom u sigurnoj kući. Jer kako kaže, Jelena puno pati za detetom. I Jelenu su tamo sva deca doživljavala kao neku medicinsku sestru. Voleli su je svi, čak i te žene koje su tamo zbog neke muke. Zvali su je dobra sestra Jela. A šta radi Jelena? Jelena tajno odlazi do Nazorove ulice kako bi kroz onu ogradu gledala kada izvode malu decu u šetnju, kako bi videla svoje dete. I to je na kraju krajeva i prijavila svojoj glavnoj nadzornici u sigurnoj kući i ona je insistirala od doma da Jelena dobije dozvolu za posetu svome detetu. I to se i desilo i ona je počela da odlazi da vidi svoje dete i tada je bila najsrećnija na svetu. U početku je odlazila sa svojom nadzornicom iz sigurne kuće, a kasnije je počela da ide i sama. Međutim, šta se dešava? Tomu nikako da oteraju na robiju. Čovek koji ima poternicu znači da ne izlazi iz Hrvatske zbog krivičnih dela koje ima, ali dobija i on dozvolu da posećuje svoje dete
u domu u Nazorovoj ulici. I sada, pošto je dozvolu za posete imala i Jelena Jakopović, njegova supruga, on je dobio raspored kada može on da posećuje dete, kako se ne bi sreo sa svojom suprugom. Imao je tačni termin njenih dolazaka. Mogao je da je sačeka negde na ulici. Mogao je svašta nešto da uradi. Šta je ovaj mladić odlučio? On je odlučio da uzme jedan od svojih pištolja, za koje je Jelena sve vreme tvrdila policiji da ima oružje, ali oni nisu verovali, i odlazi za Zagreb. Prilikom odlaska kaže svojoj mami: čuo sam se sa Jelenom, idem sa njom sada po dogovoru do Zagrebačke katedrale kako bi mi se tamo zaklela na vernost. To je izjava Tomine mame. A posle toga, po dogovoru između Jece i mene, mi putujemo za Bosnu. I već sam tamo našao stan. Dolazi do Nazorove ulice, znao je da tačno Jelena dolazi u 12 sati i kada je ona ušla u dvorište, tu u parkiću ju je presreo i počeo je razgovor sa njom. Prvo je počeo priču, najverovatnije u vezi onoga što je napisao i u oproštajnom pismu. Sada ja se pitam, ako je mislio sve najbolje, zašto je pisao oproštajno pismo? Oproštajno pismo piše samo onaj ko misli da naudi sebi i drugima. Je vama to normalno? Meni nije. On Jeleni, bar kako piše u tom pismu, koje je navodno čitala Tomina majka, on je tražio od Jelene da zaista odu do katedrale, da mu se tamo zakune na vernost, da ga nikad neće ostaviti, a da posle toga zajedno idu za Bosnu. Jelena je to najverovatnije odbila, ne najverovatnije, nego jeste, i Tomislav je iz džepa izvadio pištolj i u ovu nesrećnu ženu je ispalio 4 metka, 2 u grudi i 2 u čelo. Sada, kada je presudio Jeleni, presudio je tim istim pištoljem i sebi. Na očigled mnogobrojne dece, mnogobrojnih roditelja i na očigled zaprepašćenih vaspitača. Pozvali su policiju, koja je došla veoma brzo, kao i hitna pomoć, ali nažalost za nesrećnu Jelenu prekasno. Za nju su zakasnili svi. I sud, i socijalni centar, i policija. Niko nije slušao ovu ženu i niko nije čuo njene vapaje za pomoć. Ali mi moramo da se zapitamo da li je to tačno ili pokušaj Tomine majke da opravda njegov zločin. Jer ona se kune u njegov grob, kune se u mrtvo ime svoga sina, u svašta nešto, ali majka je majka. I ona ima pravo da pokazuje svoju bol i ljubav onako kako smatra da treba u tom trenutku. To što ona sada čupa kosu i što kaže on je trebao da sahrani mene, a ne ja njega, to je neka sada druga priča. Ona kaže da je najviše na svetu volela Tomislava, od sve dece, kaže, najviše sam volela svoga prvenca. Sada, da li je to istina ili ne, to samo ona zna. I ne ulazimo u taj detalj, nego samo kažem, čudno mi je da je to Tomislav sve napisao u oproštajnom pismu. Jedino što je neko iz policije rekao, sreća što je vaspitačica zakasnila da iznese dete i na kraju krajeva Jelena je stigla malo ranije, jer da je bilo i dete napolju, možda bi Tomislav zaista naudio i dvogodišnjem dečaku. Jer kao što sam rekao, policija je saopštila da je imao nameru da ubije dete. Jer u oproštajnom pismu je napisao da ako mu se ne vrati Jelena, da će on presuditi i njoj i dečaku, a i sebi. Jer drugog rešenja za ovu situaciju nema i da on ne može da živi bez Jelene. U vezi svega ovoga što se desilo, oglasili su se te iste večeri na Hrvatskom dnevniku svi mogući političari. Međutim, Sigurna kuća i njena upravnica su besni.
Oni su rekli da će tužiti i sud koji je vodio postupak protiv pokojnog Tomislava, da će tužiti i Centar za socijalni rad. Spominjali su i neke ljude iz policije, mada ne znam zašto njih, ali ova žena je rekla da je 5 ljudi odgovorno i ne samo odgovorno zbog nečinjenja, nego da su saučesnici u ubistvu nesrećne Jelene Jakopović. I rekla je, ako se niko ne uhapsi zbog ovoga, ovakvi propusti će se i dalje tolerisati i stradaće žene. Ubijena je štićenica sigurne kuće, dok je posećivala svoje dete, a neodgovornošću radnika iz Centra za socijalni rad faktički je svom dželatu bila ocinkarena i nameštena ispred pištolja. I tražila je krivičnu odgovornost za sve. Rekla je da će organizovati i grupe žena iz raznoraznih udruženja da vrše demonstracije ispred raznih važnih objekata u Zagrebu kako bi skrenuli pažnju na ovo i da se ovaj događaj ne zaboravi, već da se krivci kazne. Međutim, kada su se stišale te demonstracije, kada su prošli izbori, Jelena je zaboravljena kao i sve žrtve femicida u Hrvatskoj. I na kraju krajeva svedoci smo da su se kasnije u Hrvatskoj i dalje dešavali takvi događaji, kao što su se dešavali i pre ovog događaja iste situacije. I ne samo u Hrvatskoj, nego u čitavom regionu. I moramo da se probudimo iz neke konfuzije i da shvatimo da je krajnje vreme da preduzmemo sve moguće mere kako bi zaštitili nesrećne majke i decu od nasilja u porodici. Jer svedoci smo da se svakog dana vrše egzekucije na javnim mestima i da se ubijaju majke, ubijaju se i deca. Ispred centara za socijalni rad, u samim centrima, pa evo kao što smo vidjeli i majke se ubijaju u domovima za nezbrinutu decu. I to od muževa koji su već dokazani kriminalci i koji su trebali da budu u zatvoru. Ja ne znam šta je trebalo da se desi da ovog čoveka smeste tamo gde mu je i mesto, posle prve otmice, da ne spominjem drugu koju je uradio nad detetom, i da se to desilo sada bi ovo dete koje je postalo čovek imalo oba roditelja i ne bi bilo žigosano od strane svoga oca, da je ostalo sa 2 godine i bez oca i bez majke u domu samo željom svog suludog oca, koji je smatrao da ima pravo ne samo na svoj život, nego ima pravo da glumi ulogu Boga i da oduzima i tuđe živote. I drage devojke, drage dame, dobro zapamtite ovu epizodu i ovog lika koji se zove Tomislav Jakopović, jer puno je takvih likova oko nas. I prema njima nemojte gajiti nikakve emocije, niti sažaljenje. Još manje, nemoj da vam pada ideja da imate bilo šta sa takvim osobama, po najmanje ne emotivnu vezu. Jer oni su nepopravljivi i svaka priča sa njima završava se ovako, u crnim hronikama. Vodite računa o sebi i o svojim najbližima, jer na kraju, kada se sve ovo desi, ostaju vaše majke koje vas nikada neće prežaliti. Sve do sudnjeg dana. Zato, drage dame i drage devojke, prst na čelo i pamet u glavu. Što dalje od ovakvih kancerogenih mladića. Svoje mišljenje možete podeliti sa mnom u vašim komentarima, koje sa nestrpljenjem očekujem, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam. Stop nasilju nad ženama!